Gospodin Obradić je bio zainteresovan da kupi neku farmu, želeo da se bavi stočarskom proizvodnjom, pa je iz tog razloga i došlo njemu uputstvo iz Ministarstva poljoprivrede da se javi meni kao nekom poznavaocu situacije u stočarskoj proizvodnji na jugu i jugoistoku Srbije. I tako me on pozvao tražeći da najpre kupi neku farmu za gde bi gajio ovce, i onda je bilo nekih pokušaja u Bosilegradu, pokušaja u Dimitrogradu, i na kraju desilo se to da je je opredelenje bilo da se zajedno sa farmom Bele vode uzme i mlekara kao jedan kompleks, jer niko nije mogao da u agenciji ili ne znam već gde je to trebalo da razdvoji ta dva pravna subjekta. Bilo je puno kupaca koji su hteli da kupe samo mlekaru, ali je u paketu uvek išlo sve zajedno, znači i farma i mlekar u onom periodu. Dosta toga se u to vreme prodavalo tako, u paketu i jedno i drugo, da bi mogli da očiste. Tako je, tako. I onda je, znači, 2008. godine, na sudskoj licitaciji, na ime potraživanja radnika mlekare, znači mlekara je tako kupljena. Znači, radnici su i advokati aktivirali svoje sudske presude, jer radnici Pirotske mlekare nisu godinama primali lične dohotke, ili su radile, nisu im isplaćivani lični dohoci, oni su svi tužili društveno preduzeće Mlekara Pirot i čekali nekog kupca koji će doći da kupi i da namire sve svoje obaveze. Tu je bila i poreska uprava, tu je bila i distribucija, ali glavno dugovanje je bilo prema radnicima bivšeg preduzeća Mlekara. Lokalna samouprava je tu odigrala ulogu, ja sam Dragan Obradović vodio kod gradonačelnika na razgovor. Dimitrije Obradović, znači, nikada nije došao u Pirot, niti sam ga ja video, iako je... Pravi vlasnik. I pravi vlasnik. A ko je Dragan? Znači, pravi vlasnik je Dragan Obradović, njegova supruga. On je upisana u svim knjigama. A ko je Dimitrije? On je njen suprug. Tako da, ljudi koji to ne znaju, pa mešaju i gospodin Obradović. Gospodin Obradović je suprug vlasnika mlekare Dragan Obradović. I to je jedina istina. Tako da, samo da vam kažem, onda je na predlog advokata, pošto su advokati bili uzeli određeni broj radnika, svaki advokat imao 10, 15, 20 radnika, su pokrenuli taj proces prodaje. Gradska uprava je tada izašla u susret i platila veštacima građevinske struke i mašinske struke da izveštače vrednost mlekare. Oni su to u nekom pristojno vreme uradili, dostavili to sudu, i onda je pokojni sudija Joca, kod njega se vodio taj predmet, zakazao prodaju mlekare, i gospođa Dragana Obradović je kupila Pirotsku mlekaru kao fizičko lice. A gospodin Obradović? Gospodin Obradović je njen suprug bio sve vreme i ostao sve vreme. On sa rukovodiljem... On je Dimitrije Obradović, a Dragana Obradović je njegova supruga. I ona se vodila kao vlasnik. Znači, ona je kao fizičko lice kupila mlekaru Pirot, a imala je i pravno lice koje je isto registrovano na nju, koje se zvalo Eko Teman Group. I onda je Dragana, pošto nas i zakoni to dozvoljavaju, gospodin Dragana, je imovinu fizičkog lica pozajmila pravnom licu, da bi mogao da posluje Eko Teman Group. I to je početak... Što je bilo u Surdulici, Grdulici, gde je bilo? Pa, jedno, prva registracija je, mislim, bila u Bosilegradu, jer je pokušano da se kupi ta farma. I kasnije je preseljeno sedište u Pirot. Kažu da je gospođa dolazila sa sinom, a da suprug nikada nije došao. Ja znam njenog sina Denisa, imao sam prilike da ga upoznam. Dragana je više puta dolazila i u početku i kasnije kad je moj odnos i moji kontakti sa njima kad su prestali, dolazila je i tražila je pomoć od gradske uprave. I sećam se, jednom prilikom sam zamolio gradonačelnika da prilikom neke eventualne prodaje im pomognu da operu mlekaru, da im vodovod ipak uključi struju, jer su ostala dugovanja za neisplaćenu vodu, i gradonačelnik je pristoji, direktor Zoran je pristoji, pustili su vodu uz obećanje da će im se ta voda platiti, i naravno ta voda nije plaćena. Nikada nije plaćena. I kasni su se oni od neke prodaje verovatno naplatili. Dobro, Srđan Mitić je bio... Srđan Mitić je bio zastupnik Dragane Obradović, i Srđan Mitić je učestvovao u
Jesi, malo pre mi je napisao poruku da se nikome nije ostalo dužan. Naravno, tada su se svi naplatili. Znači, sva potraživanja prema radnicima, sva potraživanja prema elektrodistribuciji, prema drugim dobavljačima koji su imali izvršne presude, prema poreskoj upravi, znači, mnogi radnici su tad dočekali da im se plate doprinosi, da je dođu u penziji, i ta kupovina je na taj način predstavljala nekakav početak, da kažem, rehabilitacije i nekakvog novog početka rada. Dobro, koliko je koštalo sve to faktički, za koliko su mlekara i bele vode kupljene? Mislim da je bilo oko 650.000 evra. Piše tamo 660, dobro, 650, računamo tako. A ja to precizno znam, znači, pošto već idete do detalja. Dobro, vi ste papir imali u rukama. Nisu samo papir u rukama, znači, tu mlekaru smo kupili u ime Dragana Obradović i ja i Srđan. Zato što sam ja imao... Vi? Srđan Mitić. A, da, dobro. Znači, zato što sam ja imao ovlašćenje, gospodje Dragane Obradović, u Komercijalnoj banci, da mogu da podižem, nisam tad bio prokurista, kao fizičko lice, da mogu da podižem novac, i toliko je bilo poverenje među nama da sam ja podigao 660.000 evra, odnos u to pretvorene u dinari, uplaćeni na račun, odneo priznanicu Srđanu i on se u 5 minuta pre licitacije pojavio, dostavio priznanicu i tako je Pirotska mlekara prodata, i to je jedina istina.